prema njivi nije došao kući, a moj brat je, bez obzira što se dakle radi o nekoj bošnjačkoj, odnosno muslimanskoj porodici, Bosna je takva kakva je, u njoj se peče rakija. Dakle, i moj je brat imao zadatak to jutro, ja sam imao zadatak da odradim poslove oko stoke, a moj brat, 16-godišnji, treba uzeti neku flašu rakije i odnijeti tim ljudima na njivu. Mi, tek što smo ušli u kuću, mama je uspjela skuhati nešto kafe, to u stvari nije bila kafa, nego pola je bila kafa, a pola je bio preprženi ječam, tako da kafa ne izgubi onu aromu i steknete dojam da pijete kafu. Tek što smo usuli one prve filđane, znate, u Bosni se pije iz filđana, ja sam pogledao kroz prozor i vidio da je odjednom sa svih strana na tu cestu, jer ja živim na cesti između Prijedora i Sanskog mosta, se nalazi na stotine vojnika. U jednom trenutku sam vidio da je jedan okrenuo prema našoj kući ručni bacač, ja sam se prepao i rekao mami da izleti napolje, da mahne nečim bijelim, da shvati da se mi nalazimo u kući. Mama je to i učinila. On je spustio taj bacač i nedugo zatim pred kuću su došla 3 vojnika. Jedan je, primijetio sam, strašno se stidio, ovaj drugi je onako bio prilično normalan, a ovaj treći je izuzetno bio grub i drzak. Ja sam izišao napolje i rekao sam im zdravo. On je mene odgovorio zdravo, onako nekako cinički, izlazite napolje. On je ušao u kuću i čuli smo da po kući lupa, baca, lomi. Ovaj što se stidio ostao je s nama, a ovaj treći je otišao oko kuće da pregleda. U jednom momentu vratio se napolje, on je mene upitao koliko imaš godina, a ja sam, ne znam ni ja šta mi je bilo da kažem da imam 17. Možda me to u tom momentu i spaslo. Imali smo konje, izuzetno lijepe konje. Moje je mjesto inače poznato što su ljudi takmičili ko će imati ljepšeg, većeg konja i skupljeg, trkaćih. Oni su vrištali, ja sam pitao jel mogu otići da im dam da jedu. On nije dao i rekao je ulazite u kuću i ne izlazite niko do 12 sati. Mi smo ušli u kuću, okolo se već čula stravična pucnjava, nekakav plač, krikovi, pošto smo gusto naseljeno mjesto. I da vam budem iskren, stalno vas tjera da idete napolje. Od tog silnog straha vam se mokri s oproštenjem. Ja sam morao u WC, iskroz prozor od WC, ja sam pogledao susjednu njivu naše komšije preko puta na kuću Mujinu. Vidio sam da ima pun balkon vojnika i da se nešto strašno dešava, ljudi likuju. To izgleda nevjerovatno strašno. Vratio sam se, nisam to rekao mami, rekao sam im da sjedu dole po podu i ja sam vidio kroz prozor, u jednom momentu sam vidio da moje određene komšije strašno tuku i tjeraju nisput, a tek kad sam ugledao tog Muje, suprugu Minu i njeno 3 male djece, kako vrište i trče, oni su doslovce bili polugoli, ljetno je doba, trče uz cestu, panično, ja sam rekao mami, mama, sad mi saslušajte, ovo je zadnji dan, upamtite, bilo šta da nam se desi, nemojte da plačete. Nemojte samo da paničite, pošto je mama moja strašno nekakav strašljiv tip i paničar, njoj sam to posebno naglašavao, pomalo i povisujući ton. Sestre su počele da plaču, nedugo zatim ponovo su došla ta ista 3 vojnika i sad je onaj bio izuzetno drzak, sad je on dobio zadatak da odradi posao u toj kući koja je došla na red. Povikao je da nam, opsovao nam je majku Balijsku i rekao da izlazimo napolje. Mi smo izišli napolje i on je pitao moju mamu, kučko, gdje si rekla da ti je ošao muž? Pa mama kaže, ba brate, rekla sam ti da je otišao kosti travu, evo ako treba poslaći ovog jednog, da ide po njega. Majku ti tamo, milu mojoj majci, on je ko se nas. Repetirao je i rekao, sad ću ja tebi pokositi, ovo sve tvoje. Moja mama u jednom momentu eksplodirala, to je otprilike žena visine Natašine, ovako ima i frizuru i tako nekako izgleda. Opkolila je nas 4 djece i rekla, nećeš, nećeš. On je ponovio, hoću, hoću. Ona je opet ponovila, nećeš, nećeš i 3. put on je viknuo. Moja se kuća dakle nalazi kraj jednog restorana, ja sam primijetio ispred tog restorana se formirala kao neka vrsta komandnog štaba, jer sam vidio auto hitne pomoći i doktora, jednog čuvenog Stojnića Prijedorskog, kako sjedi s jednim oficirem. Taj se okrenuo i viknuo tamo ka tim ljudima što sjede, šta ćemo sa ovom dvojicom.
On je doviknuo otuda, goni to dole. Ja sam uspio obuti patike i da vam kažem interesantna stvar, ovo stvarno moram reći, te patike su bile poklon rođendanske od naše komšinice Srpkinje. Ja sam obukao te patike, moj brat obuo cipele na bose noge, imali smo neke džempere oko pasa, u kratkim majicama i u farmercama i krenuli smo polako prema kapiji. Ja sam u jednom momentu osjetio tako stravičan udarac u leđa i iznad moje glave se prosuo rafal uz povik šta čekate majku vam milu. Mi smo počeli trčati, tjerali nas da trčamo niz cestu prema Prijedoru, prema jednom velikom mostu koji je to još uvijek tad počet građen, još nije završen, nadvožnjak, istočna zaobilaznica za Banja Luku. Morali smo trčati 200 metara, najduži 200 metara u mom životu, kroz masu od nekoliko stotina vojnika. Oni su nas tukli, mi smo padali, oni su nas tjerali da se dignemo pa nas ponovo tukli, posebno mog brata. Znate, on je 16-godišnjak, ali mi smo sušte suprotnosti fizički, puno je veći, krupniji od mene i tamnoput. On je posebno se nešto bilo komilo na njega, ja sam njega u jednom momentu doslovce oteo i uhvatio ga za ruku i trčali smo dalje. U jednom momentu nam je neki tip, ovako pokrupan, sa šajkačom na glave, ogromnom kokardom i dugačkom crvenom bradom rekao da stanemo i da se idemo kupati u Sanu. Ja sam njega i brata i dalje držao za ruku i išli smo prema vodi dole, pošto Sana jako pane nivo u ljetno doba. Išli smo prema vodi i već sam vidio da vodom plutaju leševi mojih komšija, one što sam ih prethodno vidio da su ih proveli i počeo sam da se molim, znate. I molio sam Boga samo da to što kraće traje. Odjednom sam čuo paniku, neko i psovke, neko je upućivao psovke tom čovjeku što je nas trebao da ubije, psovao mu majku i rekao mu šta radiš od djece, đubre jedno. I u tom smislu umalo je izbila neka incidentna situacija i taj već je bio repetirao Kalašnjikov, on je njega spustio i rekao vraćajte se nazad. I trčite dole prema autobusima. Onda smo otičali prema autobusima i u stvari vidio sam da je to bio šofer Dronjić, Ranko, radni kolega od mog oca koji nije u tom momentu mogao dozvoliti sebi da gleda kako mi ginemo, rizikujući sopstveni život. Plakao je i po drugi put mi je pomogao u smislu da mi je rekao dijete nemoj u taj autobus ulazi u ovaj. Kasnije ću čuti da je svi ljudi koji su otišli tim autobusom, govorim da su tu noć u Haltrici, u najzloglasnijem, jednom od najzloglasnijih logora u Bosni i Hercegovini, Keratermu, doslovce svi pobijeni. Ušli smo u autobus, u autobusu smo našli mog rođaka, koji je to jutro išao iz bolnice Prijedorske drugom stranom Sane, dobio bio kćerku i pošao u posjetu ženi. Njega su legitimisali, prebacili na tu stranu i ja sam njega pitao, pa otkud ti, šta ti radiš ovdje, opisao mi je zbog čega je tu. Mi smo sjedili normalno na onim klupama, to su oni plavi autobus, Ikarosovi, veliki, sa onih puno prostora za stajanje.